Zdravo svima, ja sam Lidija. Danas smo kod Zanija i drago mi je što ćemo zajedno voditi ovaj intervju. Dobrodošla, draga Lidija, i dobro te našao i hvala što si tu, pa eto, da krenemo. Ko je zapravo Zani? Da, ko je Johnny G? Johnny G je jedan dečko koji po prvom planu voli jako puno muziku i dečko koji je, nema tu šta puno reći, jednostavno dečko koji je puno emotivan, ima emocije, voli muziku, voli osjećanje pesme, kroz život se malo, ono što kaže, olakta, a i malo onako promuko. I čovjek koji život drugim očima vidi i razmišljam šta da kažem, volim iskreno kroz život, ne volim da nešto, ne volim šta ja znam, kako da kažem, hoću na fin način da uspem nešto. Eto, to sam ja, eto. Kako je izgledalo tvoje odrastanje, bolje reći detinjstvo? Moje detinjstvo, pa iskreno ti kažem, draga Lidija, pa ne mogu da lažem, a ne mogu ni da budem ono što kaže čovjek, da preterujem sve o super. Ako ćemo iskreno i realno, onda ću da kažem kako je bilo. Nije bilo sjajno, bilo je naravno teško, borbeno, kroz život sam se naravno borio, odrastao sam isto kao dosta drugi umjetnika, većinom kao i drugi umjetnici. Siromašno, moja majka nije imala puno para, rano je napustila ovaj svijet, ja sam sa 14 godina izgubio već majku, bio u domu. Uvijek se nekad pitam šta bi bilo, pošto ta 2 puta ima, šta bi bilo, kakav bi život izgledao sa majkom, kako bi život izgledao bez majke, mada znam kako je sad bez majke, ali kako bi izgledao sa majkom. Možda bi bio, ono što kaže, razmažen, bio bi pored majke, možda bi stanovao kod majke, možda bi bio ono što se kaže mamin sin. A pošto sam odrastao što se kaže u domu bez roditelja, znači kako ti kažem, sve hladno, nepoznati ljudi, s vremena na vreme naravno upoznaš, ali nisu to tvoji ljudi, to su jednostavno. To su deca koja isto imaju isti problem kao i ti. I sa nekima se slažeš, sa nekima se ne slažeš. Ja sam, nažalost, bio jedan slabić, mali, mršav, uvijek povučen. Naravno, oni primete kad je neko slab i kad se neko povuče, da naravno na njega više idu, mislim, kako se ono kaže, fizički napad. To sam doživio, naravno, mučili me, maltretirali me, davili u vodu i šta ja sam, dobro sam ostao živ. Naravno, tu sam isto, kao i drugi, isto učio školu, završio tu neki zanat i šta ti kažem, mislim, detinjstvo je bilo teško. Ova 3 auta ovde što imam, recimo je ovako ova mala auta, oni imaju neki značaj u mom životu, ne stoje oni ovde džabe, oni imaju stvarno neki značaj. Ja kao malo dete, recimo, dok je majka bila živa, ja sam uvijek tako stajao pred izlogom gde se prodaju igračke za decu i uvijek sam tako gledao ove igračke. Naravno, nikad nisam sebi mogao takav jedan auto da priuštim. Pazi, zamisli, ja malo dete ne mogu ovako auto da priuštim, da imam, da se igram i to. Znači, uvijek sam ušao u tu radnju i igrao se, kao drugi dom, znači, nemaš kući ništa, ideš tu u radnju i igra se sa igračkama. Naravno, prodavacima i prodavačima to nije bilo drago i jedno vreme, puste, pa kao sad, napustite, molim vas, a ti hoćeš da se igraš i naravno, oni to vide, ali i oni moraju svoj posao da rade. Sve je to okej, a ja kao dete to naravno nisam shvatio i bio sam malo ljut i malo što kažu, malo i bezobrazan posle, ali, Bože moj, detinjstvo je tako, mislim, kad neko dete nema još takav razvoj u mozgu da on shvati da to jednostavno nije mesto za igranje i da je to prodavnica, da se prodaje igračke i da tu nema da dođeš da se igraš, nije to, razumeš, nije to kuća. I tako da sam, kažem, nažalost, nisam sebi to mogu da priuštim, pa sam eto sad to sebi kupio. I naravno, to što u detinjstvu nisam imao,
recimo kesu bombona, oni Haribo, recimo one nisu bile skupe, ali kad ti to ne možeš da imaš, to je drugačije. Danas, kod mene u ormanu, evo, kasnije ću te baš poslužiti, imam toliko tih Haribo bombona, uvek ima neka slatkiša kod mene. Šta god da imam, no ja imam šećera, ne bi normalno više ni to smeo, ali eto, ponekad uzem pojede, mislim, nije sad da sam još uvek željan, ali ima za svaki slučaj. Pošto volim to, ali ne jedem dnevno, ajmo tako reći. I zato kažem, to detinjstvo je bilo tako siromašno, to, znači, bilo je dana da sam i gladovao i bilo je dana da, šta ja znam, jednostavno, jedeš koliko imaš i to je to. Nije sad da sam baš gladovao, ali nisam mogao da jedem što sam hteo, nego sam jeo ono što je majka imala u kući. Bilo je, do duše, kod moje majke je bilo i jedi šta ima na stolu, ako hoćeš jedi, ako nećeš, nemoj. Moja majka je malo tu bila, nije malo stroga, ona je baš stroga bila po tom pitanju. Jebi ga, napravi se šerpa pasulj, napravi se šerpa punjene paprike ili napravi se šta ja znam i to se jede. Meni se to nekad nije jelo, napravi ona i makarona, mislim sad da ne pričam sad da je pravilo, glupo je to, ali kažem da samo da imate neku predstavu kako je to bilo. Znači, jelo se što je imalo, kad ima, kad, mislim, nije, ne daj Bože, nije da se reklo da se nema. Imalo, ali nije ono što sam ja hteo. Danas sam odgovorio nekako to pitanje. Ja volim, odmah na startu da kažem, ja volim malo, kad mene neko nešto pita, ja volim da to odgovorim detaljno, znači da čovek shvati, jer posle, da ne bi bila pod pitanja, iza pitanja, pod pitanja i tako, onda ja bolje sad odmah da objasnim i odmah ljudi znaju, aha, znači, ima ljudi koji odgovore, ali opet fale tu neke detalje, ja to odmah. Moram da pitam, imaš li braće ili sestara? Brata nemam, imam sestru, ona je pola sestra samo od oca, ne od majke. Nemamo neki veliki kontakt, tu i tamo se čujemo, mi smo na Viberu, ona je zauzeta svojim poslom, ima svoj život, ima 4 dece, već i ona baba. Ja nisam ni oženjen, niti sam bio, niti planiram, šta ja znam. Ja nisam ni deda, nemam vanbračne dece, bar koliko sad znam, do sada znam. Uglavnom, ja sam sam brat i nemam brata, imam polusestru. Ali znamo da je tvoj mačak broj 1 u tvom životu, jel tako? Tačno, Lidija, bravo, da, mačak, Amadeus, imao sam malo više mačaka, ali to je sad, nije to sad bitna priča, nego eto, imao sam u mom životu 2 mačke, koje su mi bile jako bitne, ne znam da se vidi gore slike, Džonina i Amadeus, ja ga zovem debeli i malo krme. Ja mu tako volim da mu tepam, on se zove u stvari Amadeus. On je moj život, on je, kako da kažem, naslon, sa njim se osjećam fino, jednostavno sam, da kažem ovako, pored životinja čovjek nauči kakav je narod. Pa, nažalost, možda sad malo sebe bacim u outside, ali da iskreno kažem, meni su životinje, kako da kažem, draže i bolje i, kako da kažem, prilagodnije, ne znam sad, mislim, na nemačkom meni su tire liba nego ljudi. Zašto? Zato što ja sam od ljudi jako razočaran. Iskreno da kažem, narod, nažalost, ja ne znam šta je teško biti iskren. Zar je toliko biti teško biti iskren, biti lojalan i reći nekad, meni to nekad, ja sam takav tip, ja ću da kažem pa ti propuo kroz zemlju, a ja ću tebi reći da li si dobar, da li nisi dobar. Ili ako nisi, ja tako ljudima kažem, i to sam sad u zadnje vreme par ljudima rekao, možda će se sad neki u snimci koji gledaju ovaj snimak pronaći, ali ja sam takav, i pogotovo za sad ovo za svirke i to. Rekao sam, ja samo sad ljudima dajem svirke ako on mene isto zove. Čekaj, zašto da ja, recimo, mislim, Lidija, razumećeš me, i ti bi tako, ja mislim. Zašto bi ja, recimo, uložio moj trud ili uložio ili da se ja trudim za nekog, da mu nađem, recimo, mene neko zove, a ja taj dan isto imam svirku i to se stvarno tako desilo, imam taj dan svirku, a taj drugi me zove i kaže, imam vreme, znači ne mogu na 2 svirke, mogu samo na 1, ali ja mogu tu svirku nekom da dam, ali kome da dam? Daću nekom koji mene zove,
a ne ja tebe zovem, a ti mene ne zoveš. Znači, ja sam dobar da tebi kažem, hej, Janko, Marko, imam za tebe svirku, evo, dogovori se, ti odeš, ni hvala, to kod mene pod broj jedan, ljudi koji ne znaju kažu hvala, oni su za mene već pali tako dna, znači, oni za mene ne postoje u stvari, takvi ljudi koji nisu zahvalni. Jer ja sam jedno, što ti kažeš, šta me život naučio, i to me život naučio, reći hvala i tanke pite, što kažu Nemci, hvala i molim. To je ono osnovno, to ti je onaj obraz čoveka. Kad on kaže tebi hvala ili izvolite ili bite ili to ti je ono osnovno u životu. Nema tu šta filozofiranje i to. Ali tu se vidi neki respekt i neki obraz i neka vaspitanost i što se ono kaže, kultura. A tu kad čovjek ne zna, onda, brate mili, ja nemam više šta s tom osobom ni da pričam, ni da se družim, ni išto. Za mene ta osoba pala do dna, znači ne postoji. Jednostavno tako to me je život naučio. I zato kažem, ljudi koji mene ne zovu i koji mene ne podržavaju, što ću ja na njih da podržavam? Samo neka postave sebi to pitanje. Prvo sebi to pitanje postaje. Ne samo ja, nego svi drugi. Nek postavi sebi isto jedno neko pitanje, čekaj, ja onom sam našao posao da radi na baušteli, a sad kad meni treba posao, mene ne zove, a zove nekog drugog. To sam par puta sad čuo isto od jednog kolege. To nije lepo. To nije lepo i zato kažem, ja sa ljudima ne volim baš ljudi, iskreno. To me možda baca u apsec, ali eto, to je to. Mislim, ne znam šta je bilo pitanje, ali eto, odgovorio sam ti. Koliko dugo se već baviš muzikom? Pa dobro, pazi, bit će jako dugo odgovor. Nadam se da ću da ga skratim. Jako dugo se bavim muzikom, naravno, muzika je moj život. Ja sam kao mali već počeo da udaram po šerpama ili nisam tad imao instrument, nego sam po stolu udarao po šerpama, po plastici u školi na stolu i šta ja znam, šta sam god stigao, udarao sam, pa plastika, pa šta ja znam, svuda, najviše po stolu i moja majka je vidjela da ja volim muziku vamo tamo i onda meni kupila jednu gitaru. Ja volim strašno, inače ja sam mami dobro, sad je to bila bi preduga priča, ali ja ću da pokušam skratim. Majka je u meni tad već vidjela muzikalnost i to, pošto ona vidjela da ja samo muzika, ja sam već znao sa 5 godina da palim magnetofon, jebote, neki su sa 5 godina igrali, devojke igrale se lutkama, a muškarci kamionima, autićima, ja već palio magnetofon sa 5 godina ili sa 4. I puštao Muharema Tomo Zdravkovića, znači već sam to znao šta je dobra muzika. To mi je uvijek rekao, kaže, ovaj mali ima ukus. Pošto moj uvijek je pokojni volim strašno Muharema. I tako sam ja to. Interesantno je što deci puštaš iz malena da slušaju, tako oni prihvate to. Ali to je sad druga priča. I tako da sam počeo s muzikom, da tako lupa, mama mi tad kupila tu gitaru i upisala u muzičku školu, ja sam otišao u muzičku školu, upisala me tamo, ima tada je bio onaj klub Jugoslovena, gde su bili svi Jugovići, tu je bila i muzička škola, mogu si učiš gitaru, harmoniku, folklor, fudbal i tako dalje. I ja sam opredelio se za muzičku školu, gitaru, zatim jednostavno ja sam džani i ja imao sam neki svoje kirove, iskreno da budem dete, malo ne kulturno, izvinite, već nevaspitan u stvari muzici, nisam imao disciplinu što se tiče učenja muzike, nego sam ja tandrčao po svom. Oni tamo učiteljica pokazuje one C, do, re, mi, fa, sol, onda C, D, E, F. Ma ništa, meni je to bilo dosadno, onda počeli su nešto kao klasika, nešto šta ja znam, neki fa, puzzle, solfeđo i to, i ja sam to nekako, meni to bilo, narodnjaki, šta da ti pričam, mislim, to ti je ja sam već hteo da budem, što kaže čovjek, neki muzičar tu. I ja tako, krenuo da tako sviram po mom i on mi kažu šta je ovo, zove učiteljica moju, nastavnica muzike zove, profesorica muzike zove moju mamu, kaže, gospođo, vaš sin, bla, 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 on nije još savršen, šta znači savršen, još nije zreo za učenje muzičke škole, on još to ne može još da uhvati tu koraka.
I tako ispisali me iz muzičke škole. Ništa, onda je ostavio gitaru u čošku i onda sam tako, nekako se stvorila neka tarabuka, ko je nju doneo, kupio, pojma nemam, ne mogu više se setim, bio sam mali. I ja tako po tarabuci, bila neka mala ova tarabuka, one male turske, valjda je neko u turskoj radnji kupio, nebitno sad. I tako ja trapa i dođe jednom moj ujak, Mika pokojni, uze on gitaru i ajde ja s njim, on čuje, kaže, to je, ali nije to, kao, sviram, a ne sviram, sorry, onda bi on tu počeo da me uči, kaže, stani, tako ide ritam, ovo je sa, ovo je, tad je sa ritam bio najpopularniji u tih 80-ih godina, krajem 70-ih, početkom 80-ih je sa ritam bio ono, ovo je bilo to. Onda ta rumba, ono i mene je tako učio prvo te ritmove, učio me kako se udaraju, šta je glavni takt, šta je ono kao, znaš, ono ide bum, rapa, pum, znaš, ono glavno, i tek sam ja onda shvatio, jebote, ja sviram ritam, ali ne znam ni šta sviram, tako da sam ja mešao ritmove, ja svirao ovo, svirao ono, sve ono što kažeš Fabo, Bih Hernanda. I tako sam počeo da se bavim muzikom, znači počeo sam ozbiljno da shvaćam muziku, ozbiljno da shvatim neke stvari. I šta se događa, odem ti ja, ima tu kod nas u Minhinu je tad bila ta kafana, taj Grk, mi smo ga zvali Grk, u stvari Parga, i tako se zvala ta kafana, to je svirala naša muzika, tu su bili naši Jugovići tada, mislim, mora da shvatite, to je bila tad stara Jugoslavija, to je tad sve bilo jugoslovensko, to je, sviralo se, tu se nije gledalo ko je šta je, samo da objasnim, i tu je svirao tada, tu sam i upoznao Dragana Šezaji i Baja Zitova, evo koga dan danas isto još imam s njim kontakt i znam i pozdravljam ga ako slučajno gleda, ako gleda. I on je isto tu svirao gitaru, on je bio i bubnjar i gitarista, isto snimio svoj neki album sa oraču, čeci, instrumentale, hajmo reći, ali fino, on je isto imao taj dar za te fine instrumentale koji drugi nisu tako imali kao što je on. Imao malo drugi vid muzike. I tu je svirao Enes Džafić, Sveta basista smo ga zvali, Sveta se stvari zove. I ja mislim da je ili je svirao Mišo harmonikaš ili je svirao Blagoje ili Radiša, se ne mogu da se setim. Znam, Radiša ja mislim da je bio, jeste Radiša. I ja sam tako tu dolazio sa majkom, naravno uvijek ja nisam sneo tu naravno ulazim, ja sam bio 14, 13-14, pa tako, mislim sa 14 izgubio majku, a znači 13-12, mnogo mlad. Do jedno vreme sam smeo da budem u kafani i onda sam morao da izađem i tako smo se mi upoznali sa tim muzičarima i moja mama malo tako popriča sa tim Enesom i sa kućnim prijateljem je bila sa Radišom, znači, mislim, duga je sad to priča, ali hoću reći da su se znali svi, to je bilo, kod nas je to sve bilo, tad je to sve bilo nekako i familijarno, družili su se nekako, to danas ne postoji tako, to druženje kao što je to postojalo tada. I moja majka kaže, evo moj, kaže, sin, on svira tu, on voli muziku, ako možete vidite šta može da se nešto od njega napravi, tako mene onda Enes Džafić uze pod svoje, ajde sedi za bubanj, on vidi, okej, ali ja sam bio mali, nisam mogao da stignem one kvačice, basi i fus. Pa tako, da, s vremena na vreme, tako sam počeo da učim. Enes me prvo naučio dvojku, da držim, dvojka je kao najteži ritam. I malo sam kao svirao s njima i to je bilo neki lepo osjećaj. I onda sam ja tu tek dobio volju da ja budem muzičar. I onda sam ja rekao, mama, ja moram da budem muzičar, ja hoću muzičar, muzika, ali škola, naja. Zaostala iskreno budem, ali okej. I tako da sam ja počeo da se bavi muzikom, ne profesionalno, ali sam počeo i to je išlo, onda smo se našli tamo u parku, ja nosio uvijek tamo tarabuku. Tamo je bilo interesantno, tamo je bilo baš ono što mi kažemo ovdje u Nemačkoj, multikulti. Znači, tu su bili Grci, Turci, Albanci, naši Jugovići, znači svi, to kažem, svi Jugovići, od Bosanaca, Srba, Makedonaca, Bosanaca, Hrvata, da ne nabrajam, Crnogoraca, i Makedonaca, i Grka, i šta je, ne znam više šta. I tu su se mi svi pronašli i mi smo, svi su nekako, neki su donali tu malo instrumente, znaš kako malo grilanje,
malo ono, pije se, druži se, sedi se ono, naš leto ima svako prospe one, kako se kaže, one deke, one, kako se kaže. I tako svi ono se sastavi i onda sviramo, znaš. I tad je bila ona pesma Mali, ono, plavo, plavo, baš plavo. I to smo mi, to se svirao i ono, sine moji, tu smo to tako se uvijek našli i hajmo reći feštali smo tu i tako, i to je bilo jedno lepo vreme, imao sam i tad i moju jednu prvu ljubav, tu sam se družio naravno sa imao sam školskog prijatelja Gorana i tu smo se tako družili, to je bilo neko nezaboravno vreme i tako je to krenulo, to je taj neki moj život išao prema muzici. Eto, Lidija, to je to. Danas je vreme tehnologije, puno radiš sa AI, možeš ukratko da nam kažeš kako? Pa evo, kako sam došao do KI muzike ili KI video i KI te zabancije. Samo moram još nešto pred da kažem, da bi ljudi shvatili kako sam došao do toga. Znači, krenuo sam muzičkim stopama, počeo sam da sviram po kafanama, onda posle svirao sam kod jedne tu Morajke pokojne, imala jednu kafanu koja je radila svaki dan, tu sam se baš ispraksao, što se kaže, kao bubnjar. Onda sam svirao, naravno, volao sam više svadbe, rođendane i dan danas to radim, mislim, kao DJ sada, ali ne volim recimo da sviram neke standarde, to sam prije radio i onda sam, znaš zašto, da budemo iskreni, nema i ko meni, nema laganja, ja ću ti iskreno reći šta je, mene su, stvarno, dan danas mene interesuju pare, ne sviram valjda za kikiriki, neće niko da svira za kikiriki, sviram ja i za ljubav, ali kad je posao u pitanju, ovdje je posao, ja ne sviram, pazi, ja u kafani ne sviram muziku koju ja volim, nego koja publika hoće, a većinom je ta muzika koja publika voli, ja ne volim, iskreno, a sad ću ti reći zašto. I doći ćemo na toga, ovo će sad biti baš dug odgovor, da bi ljudi shvatili šta hoću da kažem. Znači, ne volim da sviram po kafanama gdje je samo standard, dođeš pa zaradiš 100, 150 i to je jako to je mizerno. Ja volim svadbe, tu je dobra lova, to je fino, tu je i familijarno i sve, nema frke i to, mada i nekad bude, ali ajde, ja nisam to doživio, hvala Bogu, neću da kucam po telefonu, kažem ne valju. I tu sam, eto, volim više te svadbe, rođendane, znači veselja, privat žurke, hajmo reći, kafane ne. Sada, idemo dalje, kako sam sada dalje? Znači, učio sam malo, onda sam prešao kao na klavijature, mada sam voleo gitaru i dan danas volim, ja kad čujem gitaru, zato ja sa Dragonom i kontaktiram, jer čovjek svira gitaru i ja obožavam zvuk, pogotovo buzuki, znači ja volim i slušam grčku muziku samo zbog buzukija, iskreno da bude. Ta lajka muzika ili rembeti. I tako da sam onda počeo sa tim klavijaturama, malo sam svirao, nisam se tu baš nešto i pronašao, bar za uživo. I šta sam tebe kažem, ipak sam ja ostao kao bubnjar, ali sam se pronašao, ipak sam ja malo znao da sviram klavijature i da malo baratam s time, pogotovo evo vidite tu studio. Inače volim studio i više radim studijski fazon nego to uživo sviranje, jer to treba da skidaš ovako, ovdje više produciraš, nema puno kao što da kažem, puno sviranja, više pripremaš boje, ritmove, tako da recimo 80% je pripremljanje sa snimanjem, a 20% možda i 30% sviranje. Znači sviraš, ali više praviš ove špure, pa sećeš, pa pa popravljaš, pa tražiš neki loop, tražiš odgovarajući, mislim, ko se bavi ovim home recording ili studiju znaju o čemu pričam. Tako da to u stvari više radim. Volim da komponujem, volim da stalno pišem svoje pesme. Sad dolazi AI u igru. AI je meni jedan alat koji mi pomaže da ostvarim ono što ja zamišljam. Jer ja vidim, iskreno da kažem, mislim, ne znam kako neki koristi AI 100%, da ga ne koristi 100%, da ga koristi možda 70% ili možda 60%. Iskreno da kažem, zašto i šta koristim u stvari. I razlog što ga koristim, sad ćete čuti taj razlog. Razlog je zato, haj sad ti dovedi te muzike, dovedi mi harmonikaša, dovedi mi buzuki,
svira. Donesi mi te instrumentaliste. Zašto je to teško? Iz jednog jednostavnog razloga. On mora da ima prvo vremena. Prvo moraš da ga platiš, to je jedno, drugo. On mora da ima vremena. Mora da imaš odgovarajući prostoriju. Ja trenutno nemam, ja to sve radim kući. Onda moraš naći nekoga. Onda nema u ovom gradu, u Minhinu, dobro, harmonikaš ima, ali buzuki ili violinistu ili saksofonistu, klarinetistu, ma da ne pričam. To treba sve naći, to treba imati vremena. Pa ja ne mogu da napravim orkestar od 3-4 člana. Ja ne mogu da napravim, recimo, orkestar da sviramo unplugged, znači da sviramo čista akustika, tarabuka, gitara, harmonik. Ja kad to ne mogu da sastavim, onda ili ja ne znam gde da tražim, ili ja nisam sposoban, ili jednostavno ne postoji. Oglase sam dao sve, evo ovim putem pozivam, znači, gitaristu i harmonikaša, napravimo neki mali orkestarčić i da se svira akustika. Eto, recimo teško je. I onda dolazi druga stvar. On možda ne može to da odsvira što ja zamišljam. Ja moram tamo ili pevam ili sviram i to traje i onda on mora vežba, opet on mora da ima vremena, opet mora da ga platimo i tako dalje. I znači pesma ova može da traje mesecima. Zašto KI? Sad iz jednostavnog razloga. Ja što imam viziju i meni što treba, ja to ukucam u KI i meni to KI odsvira. Ja radim tako sa KI. Znači, ja što radim tako da efikasno ergebis, jebim li ga na našem, ne znam sad kako se kaže, da dođem do toga što mi treba. I zato koristim tu KI. I naravno u KI mogu da napravim viziju muzike. Zamisli ja recimo ja volim tehno muziku, ja sam jedan od prvih koju svi znate Brenu i Sašu Popovića. Znate zato što su popularni, ali vi ne znate Džanija. Zašto ne znate Džanija? Zato što niste čuli za mene, a ja u stvari sam taj koji je uneo, recimo, tehno muziku u našu muziku. Ja sam taj koji je to ostvario. Zašto? Zato što sam ja 90. godine već se tim baratao. Ja sam bio mlad, ja sam slušao u mojim mladim godinama, sad ću doći dalje na KI, ali samo da vam kažem kako je taj put otišao. Znači ja sam, evo, Boban Ćošić je jedan svedok, ako ne verujete, možete njega, evo, nađete ga na fejsu i pitajte ga. Ja sam čovek, ja sam s njim dosta radio stvari, mi smo on je i stanovao jednom kod mene i družili smo se, ja sam jednom kod njega stanovao, on kod mene, tako da smo bili kod dva brata, nerazdvojljiva i radili smo skupa muziku. Tu smo, znači, svirali od narodnjaka, zabavnjaka, roka, techno, house, disco, hip-hop, R&B, rap, sve smo mi tu nešto pravili, neku iluziju muziku, da su mi neki ljudi čak rekli, Džani, šta sviraš ovo, šta je ovo, šta snimaš ovo, ili šta sviraš ovo, šta je ovo, hoćeš da kažeš kako je ovo sranje, ali pazi, ovo sranje vi danas slušate. To sranje što sam ja svirao 90. godine, to sad ovi svi slušaju sada i slušat će kasnije, još to nije ni došlo to što ja svirao 90. Možda zvuči sad malo prepotentno, nije, zato što ja imam dokaze, kasete ne lažu, i imam dokaze rave skok kad smo ja i Boma snimili. To su ljudi rekli, šta je ovo, Bog ti dao? Ali to je u stvari tehno muzika sa rave ritmom i naša solaža čoček. I to smo mi, ja sam u stvari s njim to napravio zajedno, on svoje ideje, ja svoje ideje. I to smo samo u mikser ubacili i izletio čoček. Znači nema tu jedan je više, jedan je manje, nego on je dao svoje, ja svoje. I tu smo se jednostavno, što kaže, jednostavno smo dali sve, uzeli smo onako sitniša iz džepa i bacili na sto šta ja imam, šta on ima i to smo se sabrali. Tako je bilo. I tako smo napravili. On je, ja čujem taj ritam, kaže, joj Bobane, ajmo, stavi taj lup, stavi ovaj ritam. Ja odsviram solom, kaže, ajde ja ću ovde. Znači, tako smo se mi, razumeli, mi smo se čitali, mi smo tačno znali kako ćemo, šta ćemo. Gde su neki rekli, šta je to? Sam rekli, to je tehno čoček. Ljudi nisu znali šta je tehno čoček. Ljudi su mi se smejali. Ja sam rekao, dobro, smejite se vi, ali ja znam, ja sam već tu napravio taj stil muzike. To Saša Popović, Lepa Brena nisu ni znali, oni nisu znali šta je tehno čoček. Evo, sad znaju, mislim, Brena bi sad, Saša je nažalost pokojni, ali oni da je sad živo, on isto dan danas možda bi znao. Hoću da kažem, ja sam već ko mlad
slušao toliko muzike, najviše tehno, taj rave je tad bio, jungle rave, i house još nije ni postajao, samo je postajao taj tehno, rap, nije R&B postajao kao black music, oni su to, sve ta crnjačka muzika su stavili u taj black, u stvari, tako su oni to nazvali, u stvari nije, postajao je taj neki R&B, ali malo kao izviđu nešto soul, nešto, neka mešavina soula, repa, malo, taj, nije blues, nego već malo i bluza je tu bilo, ali pomešano, fino pevanje sola i R&B, ajde tako da kažem. To je bio taj black music. Onda se tek kasnije je došao taj R&B. Ja? R&B je došlo malo kasnije, tamo možda krajem 80-ih, 90-ih. Prvo naravno bio je taj break dance, pa rap, pa hip hop, pa onda R&B. Tako je to išlo stepenasto. I tako i ta tehno muzika, ta tehno muzika je bila prva elektronika, Kraftwerk, ako neko zna. To je bio neki kao prvi, kao elektronička tehno muzika. U stvari nije bila ni tehno, nego baš elektronika. Tako su počeli, baš sa tim mašinama, drum kompjuterima. Mislim, evo, čujete sami da znamo o čemu pričam. I samo što sam ja taj ludak bio, ovako da kažem, baš ludak, koji je uneo u tu muziku taj narodnjak, taj orijental, taj čoček, u stvari čoček, ja sam ubacio znaš, taj znaš, ja sam to nekako, ne znam, to je jednostavno bilo u meni, ja nisam seo i razmišljao, joj čekaj, ovo je nego, jednostavno sam radio, pustio one prvi, ja sam imao prvi neki taj aranžer, Boban imao taj Technics, ja sam imao Game CD1 i tu je bio onaj disko ili nešto, šta je bio neki ritam, i mi smo na to, tako smo počeli, razumeš, mislim, šta ja ti pričam. I ja sam to sve pokupio, te stilove, mešao sve stilove. Sad je došlo vreme, sad da skočimo odmah u ovu godinu, znači znate šta sam radio prije, a šta sad radim, sad recimo, dojadila mi je ta narodna muzika. Iskreno da bude, više mi dojadio i taj čoček, i dojadilo mi je više te harmonike, dojadilo mi više taj južnjački, narodnjački stil. Jednostavno mi je dojadio, sam, tako mi je dojadio. A ja i reggae muziku sam isto mešao sa narodima, nema šta nisam radio. Onda, kad izašao taj KAI i kad sam se ja počeo da se sa tim KAI-im pozabavim, iskreno, prvo sam ja, naravno, i tu ću morati nešto da kažem, sad da ne zaboravim, ali pokušat ću da zapamtim. Ali, ja sam bio skeptisan prvo, ja sam rekao KAI muzik nije to i ja dan danas još kažem, evo da ne misli neko da ja podržavam samo KAI, ne podržavam ga baš, pošto još jednostavno, kad ja nešto uzim da testiram ljudi, ja sam takav tip, ja ću to da istestiram dok ne istestiram, jer ja sam vodolija po znaku, ja dok to ne istestiram do dubine duše, dok mi to ne bude, kad meni bude to dosadno taj KAI, onda ću ja to da pustim. Ali sad mi je još uvijek interesantan i još uvijek, ja sam kao onaj velika bušilica koja buši u zemlju sve do dna dok ne udarim u nešto, dok kad vidim ovo sad stvarno ne može da je. Takav sam ja dok ne iskušam taj KAI, da vidim da ga stvarno, ja sam čovjek koji ako nešto treba, ja sam taj koji ću da ga istestira na težinu. I onda ću ti ja reći valja, ne valja. Za sada je moj pacit za KAI, on još jednostavno nije toliko spreman i kompromisan, kako to da kažem, za završnu muziku. Jednostavno se još primećuje da je to KAI, jednostavno nije savršen, to je dobra reč, nije savršena ta tehnologija tako dobro da bi mi mogli reći, sad ne mogu da, ima neki koji su napisali je li to KAI, dvoje ljudi su već napisali je li to KAI ili je to zapravo, tu sam, ja tu ljude čekam, kad ljudi počnu da kažu i da sumnjaju u to, je li to sad KAI ili nije? Kad ti to neko kaže, onda znaj da si uradio dobar posao sa KAI. Zato što si uradio nešto što ne može čovjek da više da proceni šta je, da ili ne KAI. Ja recimo sam onda seo i istestirao sam sve ono što ja mislim da treba i kako, ono što kaže auf Herz und Nieren na nemačkom, sve sam ja isprobao i dan danas ja to radim. Znači,
ausschöpfen, što kažemo. Ausschöpfen znači iscediti to sve do kraja. I onda sam ja seo i onda sam sad došao na tu ideju da do duše ja sam to uvek imao u glavi, klasika i narodna muzika i to. I zato što ja inače volim emocionalnu muziku. Znači ja volim kad je nešto puno emocije, mene recimo mora da dirne muzika da bi ja tu muziku slušao i razumeo. Ja ne mogu da slušam nešto što mene ne dotiče. I da snimim nešto što me ne dotiče. Znači, nema šanse. Znači, ja sam onda seo i isprobao sam sve stilove da pomešam. Znači, u ludnicu sam pravi. Neću da kažem sad šta, da nekima ne bi dao ideju, pa da oni to... Ja ću vam samo dati ovo. Klasika i narodna muzika zajedno. I to je ludilo. Znači, to će biti, i ja vam kažem, neće sad odmah biti. Slušajte dobro što vam govorim. Ona sad još neće biti tako slušana kao što će biti za nekoliko godina slušana i to će uskoro biti za jednu godinu, dve, će biti slušana muzika narodno uz klasični, kako da kažem, žanr ili uz klasični touch. Znači, slušat ćete narodnu muziku sa klasičnim elementima, simfonija, violine i to što sad kod mene slušaju. Ovi koji su sad gledali moje snimke i što su čuli šta ja radim, gde sam pomešao, znači, čistu pravu, ne ono klasika, folk, ono, samo gudači i ovo, ono. Ne, prava klasika, ljudi, pravi simfonijski orkestar. Znači, koda svira simfonijski orkestar, koda sviraju Mozarta, znači, to i onda uz to ide narodnjačka muzika. Znači, evo, Ana Bekuta godinama, Ceca, šta sam, Dragana Mirković, Tugo mojih dana, neki su, kad su čuli, kaže, ja sam slušao 5 puta, naježio sam se. A to je cilj, ljudi, to je cilj da se vi naježite što ja radim. Zato ja zato tako nešto, i zato koristim taj KAI, jer jednostavno ja nemam mogućnost da ja zovem ceo simfonijski orkestar, da ja njih platim i ovo ono, da bi ja pravio. Mislim, ja bi to rađe volio, ja bi to radio svaki dan. Ali nemam te uslove, ja nemam tu mogućnost da ja to uradim. Ja moram uzeti KAI da mi pomogne, da uradi ono što ja pravim, u stvari, ok, ovo su kavere, ali sad imam ja i svoje stvari koje svi u pripremi ili su već gotovi, ne izdati. Još neću da izbacim, malo da sakupim, malo da sačekam. I ja ću to ići redom po redom napolje, ljudi će da slušaju moje pesme. Moje pesme imaju vrlo neku težinu. Ja pišem pesme iz pravog života. Znači, pišem pesme koje sam ja možda doživeo i tako to. Zašto si se baš sada opredelio za veštačku inteligenciju? Zato sam se opredelio za tu KAI muziku, jer jednostavno mi pomaže da moju muziku, moju viziju pretvorim u stvarnost, jer ja nemam ni vremena, ni živaca, ni para, ni energije da ja sakupljam muzičare i pevače i do duše KAI opasno fino peva i muški i ženski glas, znači sve to. Kažem, nije savršen, nije to još, ja još težim za tim da to bude kako, još ja njemu govorim šta da radi, ja sam stvarno sam, što se kaže, fit, znači stvarno sam, može se reći, Haman majstor sad na KAI, znam tačno šta treba, kako treba i šta treba da se radi da bi došao da bi dobio taj rezultat, sasvim se setim, da bi dobio taj, da priznam, dugo sam, vidio da sam iskren, rezultat je bitan, a ja ne dobijam još taj rezultat koji ja želim. I zato kažem da KAI tehnologija još nije savršena onako kako ja to zamišljam. Jer kad bude ono savršeno, kad dobijem onaj rezultat koji ja želim, koji mu ja ukucavam, koji mu ja bukvalno kažem, znači radi to, kako ti ja kažem, znači uradi to i to, onda i kad ja pustim na play i saslušam ovu pesmu i kad kažem, konačno je to, ali nije, ja još uvek sedim tu, pravim, slušam, ubaci neki falš akord, ubaci nešto, ili odsvira drugačije, ili zaboravi te instrumente koje mu kaže, znači jednostavno, da iskreno budem, taj KAI radi šta sam hoće, ne radi ono, u stvari znaš kako, ko čovjek, on te sasluša, ali ipak radi po svom. U tom je faza. Znači, ti mu kažeš,
obuci cipele i obuci se toplo, obuci rukavici, stavi kaplu i šal. On, da, rekao da se obuci, on je rekao da se obuči u stvari toplo, dobro, obuci će cipele, pantalone, jaknu, ali neće šal i rukavice. To ti je to. Razumeš? To ti je KI u stvari. Ti mu kažeš to, a on to, ne, to, da. Znaš, on sam kreira po svom. I onda teško je, ja isto ovdje sedim neka za ovim stolom i hvatam se za glavu pa se ono što kaže, Bože, na šta ja trošim vreme, koliko sam ja puta ovdje sedio, rekao, ma ne, samo gubim vremena, a onda se setim, opet onda, kad ugasim to sve, onda kontam, opet novo, nemam te instrumente. Nemam te dobre samplove, moram da priznam. I nemam to, i jednostavno nemam te mogućnosti. Jednostavno kad ne može. Ja sam probao, nije to. A ja nisam toliki dobar muzičar, kao što je KI, da napravio dobro. I on napravi fine foršpile i dobru harmoniju i dobar, kako da kažem, volum, onaj celokupni snimak. Napravi stvarno dobro, ali kao što sam rekao s ovim primjerom šalom i rukavice i obuci se toplo, u stvari, ti mu kažeš 5, 6, 7, a on 4, 3. To je to. Vidi se da si jako emotivan. Koliko emocije utiču na tvoju muziku? Mnogo. Pa to smo sad smo to pričali, vidim. Ali dobro da si to postavila pitanja. To pitanje koliko utiče, pa mnogo utiče, mogu ti reći, mnogo utiče. Jer, kao što sam rekao, ja ne mogu da napišem pesmu, a da je ne osjetim. Moram da osjetim jednostavno te reči. Moje su reči, zato ja pišem sam, ja ne koristim puno GPT. Da vam iskreno kažem, GPT samo koristi da mi iskorigira gramatiku, da mi iskorigira, da mi stavi one kvačice, eventualno da nešto, ja moram sam, GPT ne može da napiše to što ja hoću. Ja njemu napišem, ja sam probao, ja sam se smeo kad sam posle pročitao tekst, rekao šta napisao, Bog, da ja toga ne bi napisao. I onda naravno to su jednostavne reči, ali nije to sad neka, da kažem, nije to neka literatura, da ja ne pišem literaturu, to je teže, naravno. Ovo su naše jednostavne pesme, ajmo da kažemo, nije ni primitivno, ali zna se o čemu se radi. Mislim, tematika je tu. Zna se, ja volim pesme da pišem o majici, o roditeljima, najviše o bivšim. Pazi, pišem pesme o bolnim tačkama, šta nas boli, šta nas dira, gde smo osetljivi. Mi smo osetljivi na decu, na roditelje, na ženu, osetljivi smo na naš život, na sve ono što nas veže, što sve oko nas, što nas, kako da kažem, što nas čuva ili što čuvamo ili što nam je dragoceno. O tome ja pišem. Ne mogu da napišem pesmu tra-la-la-la-la, išla mala Mara, ubola se u travu i popila vino. To su one bečarske. Ja bečarske pesme prvo i ne slušam, drugo imam interes to da slušam, niti je to za mene muzika. Izvini ako sam nekog uvredio, ali ja za sebe pričam. Ja ne pričam za tu muziku. Muzika svaka čast, ko to sluša svaka čast, to je ipak isto neka muzika i tu se neko pronalazi. Meni ta muzika ništa ne znači. Za mene je to špas muzik. Jednostavno, muzika gde se malo opušta, malo. Ok, sve to stoji. Pazi, ja uvijek ovako kažem, da me neko ne pogrešno shvati. Svaka pekara ima svog kupca. Ili još bolje, svaki döner imbis ima svog kupca. Neko će ići u ovom imbisu, neko će ići u onom imbisu, zato što mu tamo možda više luka sipaju, ili više ljuto, ili više sos. Šta hoću da kažem? Svako ima neku svoj favorit. Ja isto imam svoj favorit. Ja recimo, kažem, ja imam neki svoj stil muzike, svoj neki svet muzike, gde se ja pronalazim. I tako svako, i treba svako, razumeš? Jer ne možemo mi svi voleti isto. To bi bilo
konfuzno. Mislim, volimo svi narodnjaki. Mi znam da svi ovi naši Jugovići narodnjaci vole svi Sinana, Šabana, Šerifa. To sve stoji, to je ono komercijal. Ali ima nešto što samo ti slušaš u svoja četrezina. Sada. I zato kažem, ja mogu da napišem samo pesme, možda zato što slušam puno Muharema, Ajnura, Zvonka, i Tomu, i Džeja, ne padam Jesmo Redžepovu, i Vidu Pavlović, i šta ja znam. To su sve, recimo, njihove su, dobro, Džej ima malo i šaljive pesme i to, ali imaju neke pesme gde čovjek stane i onda, konta, nemoj mi sad džigericu da mi diraš, što se ono kaže, ne diraj me baš tamo gde me boli. Ali, pazi, da me neko pogrešno ne razume, nama treba tako nešto. Mi treba, u stvari i ovo je isto jako bitno za naš život. Čovjek koji ne plače, taj za mene nema osjećaj. Čovjek, nemamo šta tu da pričamo, to je tako i gotovo. Ja tu stavljam tačku i nemam više šta da pričam. Život je takav da treba čovjek nekad da se isplače, da nekad iz sebe ispusti to, jer tuga je za čoveka i smeh je za čoveka, radost je za čoveka, ali ne bi da imamo i tu neku tugu. Nažalost, moramo, stvari, da vam nešto isto, ne bi da filozofiram, nisam literaturist, da bi vam ja sad objašnjao život, nego hoću da kažem, život nas trenira da budemo spremni kad nekog izgubimo, da budemo spremni kad tugujemo. Mi moramo da znamo kako je to. Zamislite, vi živite 30 godina bez briga, imate sve, niko vam nije, da izvinete, kako da kažem, otišao iz života, ajde da blago kažem. I sve vam ide ravno. I nikad niste zaplakali, nikad niste osetili tugu, uvek ste vi raskinuli, nikad se niste rastali i to. Ali dođe onda taj trenutak, dođe neki taj trenutak ili dođe to neko vreme da se tako nešto desi, dogodi i da izgubite nekog. Treba čovjek da zna. Mora čovjek jednostavno da zna kako je to kad čovjek tuguje ili kad zaplače. To je deo života. I zato kažem, ja ne mogu da napišem pesmu da nema tu neka priča, neka istinita, nešto što sam živeo ja lično ili video ili jednostavno tu priču da ispričam ponovo malo na drugačiji način. Ja sam u tom, kažem ponovo, ja sam u tom svetu, ja sam to, razumeš? Ja i melodija mora, kod meni melodija mora da paše, ja ne mogu, slušam juče neko, evo baš evo sad isto, baš dobro da ovo mogu da kažem, juče slušam jednu pesmu i baš ulicom idem, slušalice i slušam i kontam, svaka čast, mislim, pazi sad, ovo je ironija, svaka čast ovom muzičaru, aranžeristu, šta god, ko je ovu pesmu napravio, baš i kreativan. Ma kak je kreativan, nikako kreativan. Sve nešto izbrčko napravio, samo eto nek se snimi i nek ide. To je tako primitivan pošpit, neću da kažem koja je, ni ko, ni šta, ni ništa, nebitno, to je za moje uši, ne za druge. Ali slušam i konta kako, mislim se ovako u sebi, druže, kako možeš, jel nemaš vremena, ili si toliko bio gladan, ili ti toliko trebalo para da izvineš, zajebeš pevača, da mu snimiš tu pesmu, a da ne upaciš ni malo kreativnost, ljubav, emociju. I to je to. Ja ne znam, mislim, naravno stisnuo sam na next zone i za mene to bilo gotovo. Pesma mora da ima jednostavno neku priču, neku viziju, nešto što čoveka udara u stomak, u živac, u nerv, što kaže da te natera da popiješ, da zaplačeš, da... Ja sam, dobro, možda je to, šta ja znam, možda je to malo primitivno. Ja volim kad čovjek malo tuge. To ti odgovor. Znači, klasika i akustična muzika su ti najveća ljubav. Bravo, Vivija, bravo. To mi je sad trenutno najveća ljubav. Akustična muzika, kao što sam malo pre rekao, volio bi da imam orkestar, da sviramo nas troje, četvorica, bez ikakvih, ja ni inače, nemoj da se, ne ljutite se, brigam, ja mrzim aranžere. Ja kad vidim aranžere, ja ga imam, evo imam 2 komada.
Ali to sato je, eto neki ali ne sviram, eno stoje tamo i skupljaju prašinu, nikako ih ne koristim. Mrzim te aranžere, zato što su ubili su muziku ljudi. Pa, pazi, sad ćemo to sa KI, sad ću i to da kažem. Kad već možete, sad ću vam iskreno reći, i nemam tu lake na jeziku, kad već možete da slušate pevača u kafani, aranžeristu i pevača, onda možete slušati i KI muziku. Zašto? Što je jedno te isto. Ovaj svira isto, to je sve isto, u stvari to je elektronika. To je programirano i on samo menja akorde i svira sam pošpil. Ništa drugo. Nema tu šta. Ljudi, ruku na srce, slušate tehnologiju u kafanama, u kafićima. To je tehnologija što vi slušate. Zašto? Zato što je to sve već gotovo. To je sad, samo je usvirano, napravljeno, i to sve ponavlja jedan to isto. Ponavlja i on, pevač peva, vama to nekima lepo zvuči, nekoma ne. A kako je bilo pred 20-30 godina? Orkestar na bini, bumjar, klavijaturista, basista, gitarista, harmonikaš, klavijaturista, solo, klavijaturista pratnja, 2-3 pevača, saksofonista, violinista, klarinetista. Razumeš, tarabuka. Da čovjek gleda, da ima šta da vidi. Danas gledaš, ne znaš ni šta da, gledaš tamo, ne gledaš, već ni ne gledaš šta pevaju, šta svire. Žalosno u kom smo vreme došli. Onda, sad KI, pa kažu ja ne mogu da slušam KI, ja ne volim KI, meni je KI trnuo. Pa brate, ne moraš ni da slušaš, pa nemoj ni da slušaš onda. Slušaj, pazi, ja uvijek ovako kažem, ni da se ne nerviram, ali ljudi jednostavno, to sam primetio u svim kategorijama, da li je to igrica, pošto ja volim igrice da igram Eurotrack, i kad recimo ta igrica, hajmo sad tu, ta igrica donese neki novi DLC, znači samo su kamioni, u stvari to je igrica samo za kamione da voziš, ali su ubacili aute da voziš i ubacili su sad da voziš i autobus. I sad se neki žale kaže, ne, to je samo za kamionđe. Pa čekaj druže, budi malo šir, ne moraš ti ni da voziš, ostani nek drugi vozi. Isto tako s muzikom. Pa brate mine, ako ti ne slušaš, to sam imao nedavno na jednoj svadbi, to mi isto zaradilo i iskreno i uvredilo. Kao šta puštaš šemsu, puštaj nešto drugo. Pa čekaj ženo draga, pa ne slušaš ti, ne voliš ti, ali ima neko ko voli nju da sluša. Mislim, to su stvari, ne možeš ti nekome nešto zabraniti. Ja isto nikom ništa ne zabrani, ja kažem. Stvari, mi imamo previše izbora. Od televizije, koji kanala, imamo kanal, pa brate, uzmi daljinski i traži sebi šta ćeš da gledaš, šta ćeš da slušaš i šta god. Isto tako s muzikom. A nisi prinuđen da slušaš KI muziku, ti kad čuješ, prešaltaj. Isto tako i komentare po Fejsu i po tim društvenim mrežama. A što se uopšte, čekaj, zašto uopšte koristiš i trošiš svoje blagoceno vreme? Tebi se to ne sviđa, pa nemoj ni da komentariš, širi dalje, jarane, traži ono što voliš. Nemoj se trošiti. Ne troši se na to. Ljudi se troše na to, džabe gube živce, džabe se ulažu neki sami sebi život pravi teže. Ja sam se odvikao to. Ja kad nešto vidim na Fejsu, ja odmah idem dalje. Odmah samo ovako, pročitam možda malo komentare i više me tu ne, šta ja tu da napišem, šta ja mislim, razumeš? Da bi se vratio na temu, znači, tako da ja sam se pronašao eto tu u toj klasici, akustičnoj muzici i to volim. Nešto se gasi ovdje. I zato ja volim tu klasiku i taj narodnjak, naravno malo taj narodnjak, malo ta klasika, ali taj tipičan, specifičan, ne svaki narodnjak, nego specifičan, onaj emotivni narodnjak. I onda to se sastavi. Tu sam se pronašao i to je to. Ne mora to niko ni da sluša, ja ne govorim da neko mora. Svako ima pravo da jede, pije, sluša šta hoće. Pišeš pesme iz stvarnog života, možeš li drugačije? Da, to je ono pitanje, to je u stvari ono što smo malo sad pre pričali.
Ne. Mogu samo da napišem pesmu, kao što sam rekao, koju osjećam, a drugačije ne mogu. Ne mogu, ne znam, ne znam, evo, priznajem, ne znam to da napišem, možda bi uz KI ili GPT možda bi znao da napišem ide Mara preko mosta i gleda u svog oca. Ne znam, eto, ne znam ni tekst da napravim neki u tom fazonu. Ja ne znam takve pesme da pišem. Ja ne znam da pišem te šaljive pesme, ja ne znam da pišem pesme, šta je, mislim, ne znam, Sevdalinku, ne znam, isto ne bih znao da napišem. Mislim, to su neke pesme koje nisu u mom regalu. Odakle ti inspiracija za tako emotivne pesme? Da, pa dobro, tu sam već malo dao odgovora. Kao prvo, šta sam ja doživio i kako sam doživio. Onda vidim šta drugi doživljaju, slušam šta drugi pričaju. Gledam i te filmove, recimo i filmovi su mi, da moram malo, evo, da otkrijem malu tajnu, i te filmove su mi, recimo, ja ne gledam baš puno, ali kad pogledam, onda tu zapamtim neke bitne detalje, scene, koje mi dirnu, razumeš? Imao bi ja još, ali to je glupo i napisati, recimo, životinjama. Ima jedna pesma, do duše, peva Muris, Muris, ali ne znam dalje. On peva baš u jednom ljagetu, tu jednu pesmu, ja slušam i jako rado. Interesantna je pesma. Neko će reći to je seljačka, neki je seljačka, ali ona je mene dirnula, ta pesma. Dirnula me zato što ima fine reči, ima priču. Kad pesma nema priču, onda pesma nema smisla. Eto odgovor, neću više ništa na to da govorim. To je moj odgovor. Nećeš verovati, ali ljubav je čudo. Mislim, ne bi o tome puno da pričam, jer ja nisam stručnjak za tu temu. Zato što zašto? Evo, jednostavno, možda će neko da pita kako, šta je sad? Ne, volim žene, da ne mislim neko da sam na pogrešnom, ne, ja obožavam žene, volim žene. Ali, ljubav ima neku, mislim, nisam stručnjak da pričam o ljubavi, ali ljubav je malo čudna stvar. Zna da boli, a zna i da godi. Ja uvijek to tako kažem. Zna da boli, a i da godi. Ne znam, ne bi da trošim sad puno vremena na tu temu, ali ljubav je stvarno čudo i ja mislim da si ti sigurno doživjela isto i tu i možda neki pad ili to. Mi svi nekako, šta ja znam, ko voli, taj mora da zna da ljubav boli. Ja vidiš, ja već pišem pesme, ja već imam, za takve stvari ja već imam viziju. Ali to su one, mislim, to je, da se ne lažemo, to su one formske one tekstovi, to svaka pesma ima. Ko voli, mora da zna da ljubav boli. To su već one, kako da kažem, već formalne, to su one logične pesme, mislim. Ali ove što sam ja neke sad napisao, mislim, nisu to neke sad literatura u fazonu, ali to su opet, ima neka priča da je malo, da čovjek može malo da će da se pita, šta je ovo sad, zašto da se ubije, zašto sam sklopio oči, ubio sam se malo hardcore. Malo najjače, a i ja kad napišem pesmu, ja znam i da napišem da to malo bude oštro malo, da kaže čovjek, slušaj, kaže... Čime se baviš privatno kad nisi u studiju? To je baš dobro pitanje. Čime se bavim kad nisam u studiju? Pa... Šta je ovo bilo? Čime se... Čime se bavim kad nisam u studiju? Pa dobro, ne bavim se nešto sportom, moram da priznam. Nisam sportski tip nikako. Volim da gledam filmove, volim da prošetam, volim da vozim malo biciklu, pa kuvanje isto baš ne volim. Ne znam, ničim, hajmo reći, nisam ja toliko interesantni tip. Ništa, volim, eto, uživam, spavam, ležim, gledam televizor, slušam muziku, televizor, filmove.
bez veze, eto, bezvezni odgovor. Pa ne znam šta da ga volim malo, eto, po tih društvenim mrežama malo da gledam te video, volim smešne video klipove da gledam, recimo. A, nemam prijatelj, iskreno da budem, ne sastajem se sa prijateljima tako da sam malo više kući i tako. Neću da lažem, zašto da lažem, da pričam nešto što nije. Jednostavno sam kućni tip i kad nisam u studiju ili kad ne radim s muzikom, onda eto, gledam po internetu, tako. Šta planiraš dalje sa muzikom? A da, šta planiram? Pa ja, to je dobro pitanje, šta planiram? Planiram naravno da radim ovo do kraja života što radim. Klasika narodna, dok mi to možda ne dojedi. Ja ne verujem da će da mi dojedi. Zato što ja sam, što se tiče toga produciranja širokog kruga kvadrata muzike. Šta znači? Znači jednostavno da ne radim samo jednu vrstu muzike, nego radim više. Znači, volim da radim još dan danas te oračučeci sa tehnom, funk stilom. Ima me na Sezam, uradio sam, ja mislim, 4 čočeka gde su u modernom ritmu, nisu ono tipično čoček kao Ferus i kao šta ja znam, koji su još poznati po čočecima, ne znam, Ferus je najpoznatiji, razumeš, ili ko ovi drugi, neću da ih imenujem, ne mogu ko Sali Oka, evo tako, ili šta ja znam, ili ko Bugari ovi, Loška ili Jamza i šta ja znam, kako oni to već sviraju. Da iskreno kažem, svaka čast njima. Mislim, oni imaju svoj stil, svoj pravac muzike i tako treba da bude. I oni sviraju univerzalno i rade onako kako im se traži. Ali ja sam vanzemaljac, ja sam drugi čovjek, ja ne mogu da radim taj jedan. Ja ne mogu, pazi, ja nisam čovjek da uzem ekser i ukucam ga ravno. Ja ga ili ukucam levo, desno, pravo, dole, u krivo, taj sam ja. Ja ne mogu biti norma. Ja ne idem ko voz ravno. Ja idem imam svoju neku viziju. Ja šetam u muzici. Ja volim, hoću da kažem jednostavno da mešam muziku sa narodno reggae, disco, techno, house, R&B, funk, soul. Znači sve tu se vrti. Klasika, narodna, akustična, tu se vrti. I ne mogu ja samo da radim čisto narodno ili čisto zabavno. Ne mogu, jednostavno ne ide to meni. Ja nisam u tom, ne mogu. Ja jednostavno ja sam čovjek koji puzzle sa muzikom radi. Znači, malo ovo, tak i bude nešto novo. I taj sam ja, razumiješ? I to su moji planovi, tako da sad pod broj 1 je ovo da uradim dosta finih aranžmana u fazonu, znači, možete biti mirni, ostajem sad trenutno na tom da akustično i klasično i narodno trenutno radim i tu ostajem i ne mrdem se sad trenutno. Tu sem ako malo uradim nešto u regiji i malo disco, techno, funk i tu. I trenutno tu. I nemam neke planove da nešto sad novo radim ili da eksperimentišem s nečim drugim. To sam sad našao i tu se trenutno fino osjećam i to mi je baš ono interesantno i to je sad plan i vidjet ćemo šta će život i šta će budućnost da donese. I za kraj, imaš li još snove ili neispunjene želje? Šta su moje snovi još ispunili? Pa da, uspešan u muzici, uspešan u tome šta radim. Mislim da sam zaslužio, ako ništa, bar neko ime da se stvori o meni, bar da budem negde malo gore, ne dlako. Ja imam osjećaj da sam malo dole, ali ni sredina ni dole, nego između sredine i dole. Ali nisam nikako gore. A zaslužujem donekle. Zašto zaslužujem? Zato što kaže Švabo, ich bin so lange am Ball. Znači, ja sam toliko dugo na toj lopti. Znači, toliko dugo se bavim muzikom i toliko dugo radim i ne odustajem. Iako osjećam neki pad ili nekad neuspjeh ili jednostavno. Znaš kako, Lidija? Fazon je u tome. Ti radiš, a niko to ne vidi i niko to ne podržava. I niko ti ne da potvrdu
da si to uradio što si lepo uradio. Ne, niko ti ne kaže da si to lepo uradio, niko te ne taše po ramenu i kaže wow, Gianni, svaka čast. Jednostavno, ja ovako to vidim i osjećam da ljudi samo ovako mahnu, Gianni, to znaš, nema nego imam nekad osjećaj da se im dosada. Nekad kod ja vidi opet postavio neku pesmu, ja opet, znaš, imam taj osjećaj, nekad, ja do duše iskreno ti kažem, više negativno mislim nego pozitivno, ja volim, a zašto volim? Ja više volim negativno, jer kad čovjek, znaš kako, kad čovjek padne na led, onda zna kako boli, ovako bolje da boli nego, znaš, bolje loše nego dobro, jer kad bude dobro, onda ja pogledam, ovako, ja čutim i ne guram se baš tu mnogo, znaš kako je kod mene, ja udarim, ubacim, zalepim post, pesmu, ko hoće sluša, ko neće, ne mora, ko lajka, ko... Brate mili, svako ima pravo na svoje, nikoga ne teram, nikog ništa, ja ću i dalje njihovo ili vaše da lajkam, brigam je, mislim, meni to nije teško staviti prst na to. Nekima izgleda je teško, nekim imam osjećaj da ako stisnu da će im doći račun od 5.000 evra. Tako ja osjećam nekad. Jednostavno imam osjećaj da im je teško, teško im je da lajkuju, teško im da te pohvale. Jednostavno, možda će neko reći, možda su ljubomorni, ma ne bi ja rekao da su ljubomorni, jednostavno, možda su siti, možda jednostavno mene ne vide, možda nemam tu sreću, možda nisam odabran od života da budem tu gde hoću ja da budem. I zato moj moto će uvijek biti, ja ću, pazi, neki ljudi, ima ljudi koji rade, ne vide uspeh, nemaju rezultata pozitivnog, možda imaju čak negativnog, i onda oni odustanu. Ja nisam taj, ja ću i dalje da radim. Pa to nekom pasalo, ne pasalo, ja ću i dalje. Mislim, to je šta meni briga za druge, iskreno da kažem. Ja ću raditi svoje i ko hoće sluša, ko neće ne mora, ko hoće nek podrži, ko neće ne mora, ali kažem, moj san je da negde budem gore, da budem prihvaćen, da moja muzika bude uspješna, da budem uspješan u tome što radim. Ja mislim da se dovoljno trudim, možda bi trebao još malo više, ali ja lično o sebi mislim da sam malo zaslužio. Pošto se baš, kažem, uneo sam tu muziku, možda im se moj stil muzike ne sviđa, možda je to baš razlog. Ali kažem, ne spadam u tu normu te muzike, recimo. Ja ne slušam to što ljudi puno slušaju. Meni je to jednostavno, meni je to dosadno. Nemam ja neki, pazi, ja sam skroman, opet kažem, ja sam skroman, ne želim previsoko. Ja samo želim da se za mene zna, da ljudi znaju, aha, ima i taj stil muzike i to, kao, i to je to. I baš mi je bilo drago, eto, kažeš za kraj, baš je bilo drago, baš si fina osoba, draga, lepa, zgodna. I hvala što si bila tu. I bit će mi drago da se opet vidimo. Hvala na komplimentu, zadovoljstvo je i sa moje strane. Hvala. Jeste da sam preiskren bio i možda i preoštar, a nije preoštar, nego jednostavno imam svoj stav i stojim iza toga što kažem. I nema kod mene mazanje, sve je lepo, sve je fino. Nije, nekad je i ružno, nekad je ovo, nekad je ono, jebi ga. Mi smo bili na tu temu sa KI, tu sam rekao svoje mišljenje i rekao sam isto tako mišljenje o ljudima i nema tu šta. Ako je to tako, onda je to tako. Mislim, šta ću, ne mogu na to sve da stavim Nutellu i marmaladu i da kažem, evo jedi sad. A znam da je dole biber i paparona i čili i sve. Da razumeš? Ako me neko sad razume, znači šta mislim, šta sam htio s time da kažem. Znači, ne možemo da ulepšamo stvar ako je već iznutra već pokvarena. To je bilo sve. Ja sam Lidija, hvala što ste gledali. Hvala na pažnji, želim vam ugodno vreme i doviđenja.